Naši gosti ovog jutra, gospođa Ljubinka Miličić, dobro jutro, dobro nam došla. Glavna i odgovorna urednica srpske reakcije Sputnik, Suzana Grubišić, Centar za spoljnu politiku. Suzana, dobro jutro, dobro nam došli. Evo, mi i Aleksandar Pavić, pustite i čoveka, da iako je 8. mart, možemo i njega da predstavimo. Aleksandre, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, recimo, ti si Srbin iz Amerika, ali znaš ovaj naš oblik. Smije li da se priča o nekim delikatesima u vreme postaja. Mislim da to sve to grđe. Jao, pa moguće i da jeste. Ali da pohvalimo najbolje kobasice u Srbiji, je to Savić. Domaćinstvo Savić iz Martinca. Domaćinstvo Savić iz Martinca. Evo, Marić je probao juče. Oni su šampioni. I mi, kao recimo neki književnici, kao neki sportisti, oni prave najbolju kobasicu. Probao sam juče i čvarke i razne vrste kobasica. Supruga kaže nije zgodno zbog dijete, onda zbog posta. Da li sme to da se je? Ali šta je važno? Šta je to primjer? Primjer toga da mi zaista, kako stvari stoje, ne treba se brinemo hoće li biti hrane, mi imamo domaću proizvodnju. I ako gledamo na to, mi možemo samo da uživamo. I zaista velika pohvala za domaćinstvo Savić. Oni su samo jedan primjer kako naši domaćini žive, funkcionišu i šta stvaraju. I sigurno sam da taj delikates negde tamo preko bi bio neprocenjiv za ogromne pare. Kako da ne? Aj, ne, nije, da njima je zabranjen izvoz u inostranstvo. To je samo u Srbiji mora da ostane. Neka. Nemamo ne, ništa ne, protiv. Ja to davao. Ne ograničenje. Neka Švercu je kao neka kavijer iz Sovjetskog Saveza. Pa, gotovo stvar. Kobasice sa belim lukom. Da, ovo me podsjetilo samo na ovo koliko smo daleko otišli post. Ja se sećam, početkom 90-ih u Beogradu, bio sam isto sa još jednim Srbom Amerikancem i mi smo tada postili. Mi smo stvarno bili retki. I odemo u jedan, tad u to vreme, sad mnogo ljudi posti. Mi odemo u jedan restoran i pitamo, imate nešto, to je bilo kafano, imate nešto postno, konobar nas gleda, kaže, imamo postnu teletinu, dobro postnu teletinu. To, ne, nije masno. E, i ovo su postne kobasice. Pa eto. Postne i čvarci isto, da. Blok 44, tamo ima da, to kako stvari stoje, red da se napravi. E, ali sad da se mi vratimo u našu realnost, iako da li će biti nestašica, da li će biti užasa, ali prvo, evo, ti si žrtva medijske blokade. Jedva smo neke priloge Kusturice otvarali sa portala Sputnik. To je nešto zatvoreno. Može da se otvori iz Bosne, ne može iz Srbije. U kakvoj si ti situaciji blokade? Šta se dogodilo uopšte? Ja sam juče u prodavnici srela jednu gospođu koja mi je rekla, je li istina da su vas blokirali na YouTube-u? Ja kažem, jeste, i počnem da objašnjam kako može da nas gleda. Ona kaže, znaš šta, svuda da vas ugase, vi ćete se čuti. Dakle, nek nas gasi. To je kao u nas, u Crnoj Gori zabranili u nekim okolnim zemljama. Znaju svaku reč. Neki imaju ulazak u istu. Jeste, evo. Zana, niste među njima. Dakle, ne postoji u današnje vreme. Zna se ko. U današnje vreme je teško zabraniti da se čuje, da se nešto čuje. Čekaj, ono, zaustavite Reuters, jer to može. Pa evo. Da, da, da. Može, očigledno. To je Dolanc rekao. U savremenoj demokratiji može, važno je da se čuje samo jedna strana, važno je da se drugima zapuše usta. Ne, to je kad su medijske slobode, kad je sloboda medijskog izražavanja, onda zabraniš. Onda zabraniš lepo sve i samo se ti čuješ, možda pričaš što god hoćeš, tvoja je istina sveta, svi drugi su neprijatelji i zločinci. Ali dobro, nama nije prvi put da se to dešava, nas guše svako malo. Kad god im se nešto ne dopadne, nama Facebook padne, pa nam onda napadaju sajt, pa tako. Ovo je sad drastičnije nego obično, ali život je takav, idemo dalje. E sad, Russian Today je zabranjeno u mnogih zemljama, pa je nešto pokušano da se emituje preko Srbije, pa je zabranjeno, pa čak i Srbiji se preti zbog. Srbija je najdemokratskija zemlja po pitanju štampe i medija. Ovde se čuju sve strane. Možete da pričate, da budete, da navijate za ove ili za one, da imate N1 i Sputnik i sve je to u redu. Ja mislim da od sada više ne treba da pričamo o američkoj štampi kao idealu slobode, nego o srpskoj štampi. A nismo morali ni do sad u stvari. Pa nismo morali, ali smo vi godinama to pričali, verujući slepo, u stvari slepo verujući. Aj, Ljubika, i u komunizmu, ja se sjećam, kad Grme Stipe Šuva, Josip Vrgoje, srpska štampa, srpska čaršija. Mi smo bili na udaru stalno, jer je to nepokoran duh. Evo, Suzana, dolaze rezolucije, govore o medijskim slobodama, o gušenju slobode štampe. Pa ne može ovdje niko dugašiti ni slobodu štampe, ni medija. Ovdje je narod nepokoran naučio da priča
Što na um, to na drugo. Ne može drugo uši, ali uvek može bolje. Uvek može više slobode. Slobode nikad dosta u suštini. Dobro, ali mi očekujemo da nam država da slobode. Mi smo to uvek otimali. Evo, mi ljudi starog kova otimali između redova. Ne moramo da otimamo, ali možemo korak po korak da osvajamo. Politika se čitala između redova, tako je. Osvojiti slobodu, to je nešto. Ne treba niko da vam daje. Pa nijedna država nije baš sklona da daje slobode. Ja sam naučio, ako neće me puste na vrat, ulazim kroz prozor. Tu nema diskusije oko toga. Pa to važi za sve osim za Crnu Goru, je li tako? Da, i tamo prolazi. Najgledaniji baš onda kada smo zabranjeni, zato što putem YouTube-a je moguće gledati ove emisije. Dok vas ne ugase na YouTube. To su sve... Na vama je to prima. Kratkoročne i iznuđene mere koje na kraju daju kontraefekt. Kad je nešto zabranjeno, onda vi baš želite to. To je zabranjeno. E sad, šta misliš, da li u Srbiji imamo realnu predstavu šta se dešava u Ukrajini, šta je Putin hteo, kakva je njegova koncepcija, šta Zapad hoće, da li se vodi svetski rat preko Ukrajine, da li je to samo poligon za neku katastrofu koja možda bude nuklearna. Ljudi se iskreno boje, ne znam, možda ovi neki ukrajinski teroristi mogu da bace rakete na nuklearne elektrane. Ne trebaju atomske bombe. Dovoljno jedan ovi Černobil da sve ode u prah i pepeo. Zavisi od toga koga pitate i zavisi od toga šta pratite i šta čitate. Ali možemo informacije da nađemo sve? Možemo, ali obzirom na to kakvo je raspoloženje u Srbiji, gde 80% ljudi navija za Rusiju, čak i u ovom ratu, ja mislim da objektivno izveštavanje postaje nešto što je imperativ. Dobro, ako nas izlaze iza Putina najstrašnije stvari, evo, malo pre... Pa čekajte, ajde sad ne skrećite na Putina. Objektivno izveštavanje postaje imperativ, da biste mogli da steknete neku širu sliku. Ali ako ste vi u startu već opredeljeni i kažete Rusija je u pravu, navijam za Rusiju, ne vredi vam onih 20% koji će da kažu aj malo pogledajte šire, izbalansirano, aj vidite šta se dešava, zašto se dešava i šta će se dešavati do kraja. Tako da u neravnopravnom položaju su oni koji bi da čuju malo i neke nešto drugo. Ali šta ti ima veze sa informisanjem? Vi ponudite informacije, a u suštini bilo gde i bilo kad ljudi biraju ono što im odgovara. Važno je da im se ponudi, a ljudi biraju. Ovde ljudi veruju unapred. Ali evo, recimo, ti si odrastao u Americi, kad je Amerika bila simbol slobode, ona je bila obrazac kako će izgledati medijske slobode u ovim pokorenim komunističkim zemljama, kad se oslobode, kad pobedi demokratija. Jesi ti verovao američkoj štampi u to vreme? Da, da. Jesam. I mislim da je tad bila stvarno najbolja. I tad smo mi, kad bi kod nas bile slobode kao u Americi. Da. Ja govorim o 70-im, 80-im. 80-im, da. Apsolutno, do kraja hladnog rata, da. I sve to palo u vodu kad su počeli da izveštavaju iz bivše Jugoslavije. Ja sam onda vidio promjene. Tad su trenirali... Recimo, svi obrazci koji se sad primenju u Ukrajini, koji su u Afganistanu, u Putinskim ovima, arapskih projeva, sve je isprobano na nama. Znači, ja govorim o ovom takozvanom mainstreamu. New York Times, Washington Post, koji su odjednom postali propagandna glasila. Prvo, preko nas. Pa posle su odigrali ključnu ulogu, recimo, u onom invaziji na Irak 2003. godine. Kad su propagirali bukvalno laži o masovnom oružju za masovno uništenje. Sada ima to oružje. Naravno da nije imao. Meni je tad palo u vodu sva priča. Bio sam iznenađen stvarno, ali nije to iznenađenje dugo trajalo. Ja sam gledao CNN u početku. CNN je stvarno bila revolucija. Dok nisu rešili da ukinu predsjednika zato što kažu laž. Tako je, dok nisu poslali Kristijanu Amanpuru ovde. Ne, ne, to se desilo sad u Americi, ali na nama je to isprobano.
Jeste, jeste. Ali moram da vas pitam nešto, pošto je sve isprobano, evo kako sada stvari stoje, Putin je dao objašnjenje, to je vrlo jasno prekinuo korona situaciju i sad više korone nema, kako stvari stoje. Za Nobelovu nagradu za zdrav, da. Ali hajde, šalu na stranu, mislim, tu nema tehnične šale, zaista, korona se više ne pominje, ona više nije broj jedan u svetu. Mi sada još uvek nemamo informacije, niti dokaze da li je korona bila biološko oružje ili je to bilo prirodno, dakle, sve to ostalo negdje tamo, nekad sam ko odluči, za šta je to bila potencijalno problem? Evo, ti si pratio, otkrivene su laboratorije u Ukrajini. Deseta godina su isprobavali razni biološki otrovi, da se kuga baci na Rusiju. Antraks, crni prišt, takozvani. A, evo, to pišu i američke novine, nije to samo... Stidljivo. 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 Vrlo stidljivo. Suzana sluša u nevericije, misli da Marić je laže. Evo, recimo, ima... Marić se šali, ali da, često ne. Znači, jednostavno, ja sam prvo o tome pisala pre nekoliko godina, ova bugarska novinarka Gajtandžijeva. Koja je u Krušiku, vrlo čudna je osoba. Jeste, znači, za nju ne može se kaže da je proruska uopšte. Ona je pisala o tome pre nekoliko godina. Postoji, može se na internetu nađe. Ja sam između ostao preko nje. Mogu da vidim... Čekaj, ona je tad već pisala to. Da, znači, pre nekoliko godina je pisala. Drugo, ja se sećam, ja sam bio na čelu te kampanje protiv čipovanih ličnih karata 2006. godine. I mi smo ono tražili, imali smo i sajt i uvijek smo imali neke nove informacije o tome, u prilike šta se sprema, veliki brat, novi totalitarizam. Ja sam još tad naletao na vest i to je stavljeno na web sajt 2006. godine. Ruski FSB zabranjuje... traži zabranu izvoza ljudskog biološkog materijala iz Rusije zato što ima informacije da se na zapadu pravi biološko oružje na etničkoj osnovi. Čekaj, evo, to sam čitao. Kako može da na osnovu DNK se prave razne epidemije, virusi koji će da napadaju samo Rusija, a ostali narod neće? Pa, to je bila ideja. Sad, da li je to sprovedeno u praksu, ne znam. Ali juče i prekjuče su bile konferencije za štampu iz Ruskog ministarstva odbrane gde su govorili o tome koliko je ljudskog biološkog materijala izvezeno iz Ukrajine u Ameriku. U Walter Reed bolnicu, to je vojna bolnica, glavna verovatno u Americi. Zašto? Zašto? I drugo, oko tih mesta gde su te biološke laboratorije, dolazilo je do rasta zaraza. Čekaj, centar je u Harkovu. I govori se da se... U Harkovu gde većina Rusa živi, je li tako? Dobro, ali se tako Harkov brani da ne uđu Rusi u te laboratorije. Ne, mi ćemo sad... Sad je problem u tome što će Rusi imati prave dokaze za razliku Kolina Pauela i sad treba naći način da se to dezavuiše, na neki način relativizuje. Zašto Amerikanci prave biološke oružje, biološke laboratorije po svetu uopšte? Rusi u Wuhanu je njihova bila glavna laboratorija odakle je korona izašla. Ako je odande izašlo, da. To se još ne zna, 100%. Niko ne može daži. Zašto mašeš glavom kao da su ovo teorije zavere, kao da sam ja ovo izmislio, kao da ceo svet ne bruji o tome već godina? Pa to... Taj ceo svet je upravo ovo što je gospodin Pavić ispričao, oni koji nisu verovali u čipovanje, u vakcine. To je... Čekaj, ovako zauđeni, zatucani, poput Srba i Rusa. Ja njihovo mišljenje cenim, ali ga ne prihvatam. Zato što sam uvek verovala u drugačije stvari i ne verujem ovu priču o ovim smrtonosnim laboratorijama u Ukrajini koje će, jel, da truju Ruse, pa nekako će da selektuju Ruse, Ukrajince. To apsolutno... dok se ne dokaže, ostaje samo u sferi nagađanja za ove alternativne izvore informisanja. Jer stvarno konferencije za štampu Moskvi saopštavaju ovakve stvari kao mi. Pa postaćete zona sumraka. Mi smo to davno, ali ljudi to nikako da shvatili. Ali ljudi, mi smo stvarno u zoni sumraka. Mi ne možemo da dokažemo ni ja, ni Pavić, ni vi. Ne možemo da dokažemo ni da jeste, ni da nije. Prosto mi možemo samo da pratimo što se dešava. Ja samo znam da o ovome se govori godinama. I da te laboratorije se postavljaju u blizini granice sa Rusijom i sa Kinom. Recimo u Gruziji. A kako ti 2000 niko do sad nije zatvorio neku majku? Na čelu su Amerikanci u svakoj od tih laboratorija. I pod rijekom kontrolom Pentagona. I niko ne može to da zatvori. I evo sad najmoćnija, druga najmoćnija vojska na svetu ne može da reši taj problem. A nisu još ušli u Harkov da zatvore telo? Kako nisu? Pa Harkov peglaju prave Vukovar od Harkova. Nisu ušli u Harkov. Ko je?
Rusi da su ratovali kao Amerikanci u Ukrajini. Odavno bi ušli. Sad bi već odavno ušli i bila bi sravnjena sa zemljom. Pa evo, makar jednu tu laboratoriju nek nađu i nek zatvore. Pa našli su, pa zar nije problem, našli su i govore sve. Pa će da iznose podatke. Govori samo Kremlju o tome, niko drugi. Pa ne može da govori Amerikanac kad je Kremlj našao. Kako će Amerikanac nikolo? Neki Rusi iz Ukrajine. Neki Rusi iz Ukrajine bi možda pričao. Čekaj, je li ima bilo kakva informacija u američkoj štampi i medijima o ovome što mi... U mas medijima nema. Za sad čekaj, nigde. Nema, ima Steve Bannon i ta ekipa te informacije. Za sad nema. To je teoretičari. Slobodno je štampi. Malo pre smo pričali o tome kakvi su mediji tamo i sad se čudimo što nema. Ja, čekajte, kakvi, samo da vas pitam. Da li u američkim medijima su, je bilo tema o osiromašenom uranijumu? Medijima, imali smo 4 godine laži da je a Trumpa postavio Putin. Pa da, tako? Rusi. Putin, lično. I na kraju je sva ta priča razbijena u paramparčad. A to su gurali, pa nema dokaza. Je Trump rekao da je Putin genije, tako da jeste, to vi se sustava malo na tu stranu. Rekao je. Pa zato što da se pitao Trump, Rusi i Amerikanci bili u odličnim odnosima. On je tu u pravu. Ali mu to nisu dozvolili. Nisu mu to dozvolili, apsolutno. Zato su ga i napadali. Zato su ga i napadali, zato od njega odmah napravljen ruski agent da bi se sprečilo kao što je... A kakve su izmišljotine? Da je sa prostitutka, da ga je Putin snimio. Sve živo. Ali ja se vraćam u 63. godinu kad je malo pre ubistva Kennedy-a, kad je Kennedy održao jedan vrlo važan govor gdje je rekao da treba prekinuti hladni rat sa Sovjetskim savezom, da treba ići na mirnu koegzistenciju, da treba da bude nuklearno razoružanje. A posle kubanske krize, kada je svet bio pred katastrofom. Tako je. I posle malo vremena ubijen. To je bio vojno-industrijski kompleks koji od tada do dan danas pravi prvo od Sovjetskog saveza. Ja sam to čak i mogu da razume sa ideološkog stanovišta. Da je to zbog komunizma, da ne zbog Rusa. A i od Rusa praviš isto Sovjetski savez i hoćeš da zadržiš tu tenziju, hoćeš da i dalje prodaješ oružje, hoćeš da Pentagon dobija, evo sad je novi budžet, treba bude nekde oko 780 milijardi dolara, to je samo Pentagon. Ministarstvo energetike će dobiti još nekoliko stotina milijardi, znači budžet preko 1000 milijardi za vojsku. Da bi mogli to da opravite, vama su potrebne ove stvari. Ratovi su vam potrebni, nikako mir. Probali su koronom, nije uspelo, mora klasičan rat, tenkovi, bombardovanje, rakete. Pa dosta je ostalo i korona. Pa mislim, stvarno. Znam, slobodno reći, ovo mi nismo u Americi. Ovo je slobodna televizija. Pa nisu Sjedinjene Američke Države napale Ukrajinu, nego Rusija, brate mi. Pa kako to... Čekaj, jesi ti čitala naše novine? Pa ko bombarduje Kijev? Ko bombarduje Kijev? Amerikanci. Ajde malo, ne. Nema malo, to je situacija. Ne, nije situacija. Čekaj, jesi čitala naše novine da je Ukrajina napala Rusiju? Tako što Samo malo. Ajde da počnemo nešto od početka. Osam godina su... Odakle god da počnete, nema opravdanja za ovo što se sad radi. Kako da vam kažem? Evo, ja ću da kažem da ima opravdanje. Izbjeglice i svega. Vi opravdavate bombardovanje. Apsolutno. Ne opravdavamo. Ja sam bombardovanje. Ne opravdavamo. Mi smo bombardovani i ne opravdavamo. Niko ne opravdava bombardovanje. Niko da bombarduje bilo koga, da ruši grada i da ubija ljude. Ne opravdavamo. Šta rade? Upravo to ne rade. Gledate slike možda tih gradova. Nemojte gledati slike. Naravno da u ratu se strada. Nije uopšte sporno. Ali Rusi brani. Izvinite, odbrana je legitiman način. Brani se na teritoriju druge države. Naravno, nije druge države. Tamo žive Rusi. Tamo žive Rusi. A što ih nisu dočekali sa cvećem? Dočekali su Rusi sa cvećem. Ali to uopšte nije bitno. To uopšte nije bitno. Rusija je dužna da brani svoj... Ne, Suzana, ne branim bombardovanje. I ja bih samo da se čuje što govorim. Dakle, kad smo mi dozvolili da se Srbi proteraju iz Oluje, onda smo svi bili ovdje očajni. Kad Rusi ne dozvoljavaju da se Rusi proteraju iz Ukrajine, nego ih brane, onda su Rusi krivi. Toliko smo bili očajni da nisu smeli da uđu u Beograd. To je druga priča. To je strašno i nedopustivo. To je bilo druga priča. Da smo im prodavali vodu, slažem se. I da im nismo dali da uđu. Je li to bilo dobro? Moji su bili u toj koloniji, ja sam išla na... Je li to bilo dobro? Trebalo da se ponovi to sa ovim... Pa naravno da nije. E pa onda, a to su sprečili.
To su sprečili? Apsolutno. Vinka, sprečili su tako što će da unište celu Ukrajinu. Uopšte nema želju. Inače bi uništili, za dva dana bi uništili. Šta je cilj? Zar mislite da bi ovo trajalo ovliko da su rešili? Pa toliko pričate o tom Azovu, to ispade svetska opasnost, najmoćnija, druga najmoćnija armija na svetu. Zato što blokira civile, može. Druga najmoćnija armija na svetu ne može da sve... Prva je. Prva je. Kako je prva? Pa zato ne smije da je napadno. Prva je. Odavno nije tako. Samo nije bitno. Bitno je da taj Azov se pozicionira... Koliko ima tog Azova? Je li ima 2000 ljudi? Nema više. Ma uđe u naseljeni, nije samo Azov, ima 10 Azova. Uđe u naseljeno, u naselje... Čekaj, da li je to Amerika napravila razne Azove kao OVK? To je nešto kao OVK, teroristi koji ruše sve pred sobom. Apsolutno. 2014. godine, posle prevrata u Kijevu, instalirani su neonacisti u same strukture vlasti Ukrajine. Savjeti predsjednika. 2% je osvojila desničarska partija. Nema veze, pa mi smo ovdje slušali 40 godina kako je... Zelenski 73%, pa dajte. Ovako, kako je... Mi smo ovdje slušali 40 godina kako se dva kamiona Ustaša došla u Hrvatsku i napravila NDH, je li tako? Pa to može da se uradi. To može da se uradi. Kao što je Hitler krenuo od... ovih kafana, ovih pivnica u Minhenu i tako dalje. To može da se uradi mala klika radikala, kao bolševici u ostalom. Oni su bili manjina unutar levičarskog pokreta. Radikalna manjina koja zna što radi, dobro organizovano i finansirano, može da osvoji vlast u zemlji. Kao što se desilo u Crnoj Gori. Mi smo imali za 20 godina promjenu identiteta i pravljenja anti-Srbije u Crnoj Gori preko čoveka kome je sam prelomljen mozak, govorimo o Milu Đukanoviću, kome nije jasno kome pričam, koji je krenuo od prosrpskih priča do antisrpskih priča, za 20 godina bi ostao na vlasti. To nije moguće u Ukrajini. Vasa Mijović je onom budućem glasažu da pesa rekao, najvažnije je napraviti prelom mozga. Kad napraviš uškus u mozgu... Mašane, prelomi mozak. Kad prelomiš u mozak i mozak je prelomljen. Ako žele da budu... Čekaj, ako se prelomi mozak... Proces izgradnja nacije je proces. Žele da budu... A na isti način je stvorena i ukrajinska nacija kao Crnogorska. Žele da budu to što je kraj. Ne možete na silu da ih... To što nisu, nešto jesu. To što nisu, to je stav. Ali činjenica je da žele. To je pravljenje ruskih ustaša, bukvalno. To žele. I ruskih muntenegrina. Žele da budu Ukrajinci, žele da žive u svojoj... Kao što i Crnogorci žele da budu Crnogorci. I odjednom više za Ruse nema mesta u Ukrajine. Odjednom se ukida ruski jezik. Obrazovanje na ruskom jeziku. Taj film smo gledali u NDH. Taj film smo gledali u Montenegru. Ruci su isto gledali taj film i rešili su da to više neće da trpe. I da će da počiste Ukrajinci sve. Pa ne, naravno da to nije tačno. Naravno da to nije tačno. A šta će da uradi? Jel vi znate koji je cilj ovog sveta? Da, apsolutno. Neutralizacija otrovnog britansko-ameriškog utjecaja u Ukrajini koja od Ukrajine pravi neprijateljsku bazu za napad na samu Rusiju. A kad je to Ukrajina napala Rusiju? Od 2014. godine spremala se da počisti Donbas, ceo. Šta radi NATO u Ukrajini? Šta radi NATO baze u Ukrajini? Šta radi NATO oružje? Ukrajina nije napadala Rusiju, nego obrnut. Hvala Bogu, Rusija se brani na vreme, za razliku od nas, na primjer. Ej, sad, postoji li preventivni rat? Pa preventivno, da. Pa gledali smo takve preventivne ratove. Sad, to smo osuđivali i sad ćemo da opravdamo. Zemlja koja je prošla kroz bombardovanje će da navija da Rusija bombarduje Ukrajinu. Niko ne navija da neko bombarduje. Prvo nije tačno. Ali, Suzana, ovdje mnogi, pošto je ovo slobodna zemlja, iako govore suprotno, govore da će Putin doživjeti Miloševiću sudbinu, da će da mu se sudi u Hagu, već je počeo proces pred Međunarodnim sudom pravde, Rusi su odbili da učestvuju u tome. Oni su krenuli suđenje da je Putin optužio Ukrajinu da su oni počinili genocid u Donbasu. Naravno su počinili. Pominju je kao u Srebrnici, da mi se ne ponovi Srebrnica. To on implicitno priznao da je bio... Ne, nije rekao. On je rekao, šta je rekao Putin? On je rekao da se ne ponovi Srebrnica. Mi kažemo da se u Srebrnici desio zločin. Da se ne ponovi zločin, kakav se desio u Srebrnici. On samo genocid pominje. Nije genocid pomenuo. Srebrnicu i genocid nije povezao uopšte nikada. Živi bili, toga ima. Ne, ja tačno znam. Ja znam šta je meni zapisano.
zapalo. Svima je zapalo, ali je rekao da se ne ponovi Srebrenica, a ne genocid u Srebrenici. Tako da, a mi isto ne želimo da se ponovi Srebrenica nigde. Da, to je posebna priča oko Srebrenice i te izmišljotine celo, to je posebna priča. Ti si o tome napravio kipu. Ali gledaj, ja ovde pričam, naravno ovako ujutru, što mi padne na pamet i računam, to ide u vetar i to je sloboda medija i tako. I ne mogu da shvatim da se neko primio na te moje priče kad pre neki dan u Guardianu ozbiljna priča da Putin nudi Kosovo za priznanje Krima. Evo sad, poslednji zahtev to je da vlast u Kijevu prizna da je Krim deo Ukrajine. Sad, da li možemo mi... Vlast u Kijevu da prizna da je Krim deo Rusije. Da, Rusije, Rusije. Da. Pa kako da ne? To im čekaj, da li može ta trgovina da se mi nađemo, da ne znamo o čemu se radi? Pa ja se nadam da se trguje preko nas. Ja se nadam da se mi nećemo naći nigde. To je za nas pogubno kad se nađemo i u trgovini i u svemu, ali bojim se da se ide ka takvom scenariju, jer je jedan poseban slučaj, kao što su definisali Kosovo, nije bio poseban slučaj, bio je presedan. I velike sile će uvek koristiti presedane, Rusija koristi presedane, koristit će gde god mogu te presedane. E sad, da li će oni jedino ponuditi... Jedino ako od Krima naprave isto poseban slučaj, to ajde da vidimo da li će... E sad, da li će oni za bilo kakve koncesije u Ukrajini ponuditi ceo Zapadni Balkan da se integriše i u NATO i u zapadne bezbedonosne strukture? Što se toga tiče, pa to se 30 godina već pokušava. Ostalo je još malo da se taj proces dovrši. To je ideja da ceo region bude integrisan. To su oni dovršeni poslovi na Balkanu. To su, da, ti čuveni nedovršeni poslovi na Balkanu. I to zvuči surovo kad se kaže, pošto ja mislim da bi Balkan sam mogao da dovrši sve svoje poslove, kad bi se pustio malo na miru i da se pustio malo na miru i 90-ih i tako dalje, ali to već sad je toliko pase priča šta je bilo. Bilo je. E sad, šta možemo očekivati u ovom času? U ovom času možemo da očekujemo, evo, ako je Putin hteo, a mislim da nije, ali ujedinio je i Evropsku uniju i NATO, i polumrtvi NATO, dao mu opet svrhu postojanja, to se desilo. I sada možemo da očekujemo da se proces integracije Zapadnog Balkana prevashodno u Evropsku uniju nastavio. Ali evo, Suzana, kad čujemo Zagreb, Sarajevo, Podgoricu, Prištinu, oni kažu Rusija pada, više ne može da štiti Srbiju, ne postoji više rezolucija 1244, ne postoji Dejton. Ajde da mi sad pridavimo Srbiju i srpske nacionalne interese. Ovo je jedinstvena šansa da se obračunamo sa Srbijom. Sve još postoji jer je to deo paketa, izvinjavam se, međunarodnog prava, kog se Srbija pridržava, koga Srbija poštuje. Ali niko se od velikih ne pridržava to. Pa kad su se pridržavali? Pa međunarodno pravo i pišu velike sile. A za sirotinju koja nema nuklearno oružje ostaje samo međunarodno pravo. Za nas sa jeftinijim ulaznicama. Nama je međunarodno pravo svetinje. Jer ako nemaš nekog jačeg argumenta, to je međunarodno pravo ili istine. Ako nemaš atomsku bombu. Ali ja bi samo malo... Onda imaš da se pridržaš. Onda trpi. Ali samo jedna stvar, ovo što Suzana kaže, to je najidealističkije viđenje stvari da će posle sad da se ubrza prijem u Evropsku uniju i tako dalje. Ne, ali, ne, samo da kažem. U četvrti rajk, to je. Evropska unija. Četvrti rajk. Četvrti, peti, šesti, kakav god. Da, evropski. Mi smo pričali četvrti rajk i nismo iskoristili triumf Evrope, prosperitet, kad smo mogli da budemo ozbiljna zemlja. A pričali smo u četvrtom rajku. Samo malo, posle ovoga, kad god se i kako se god završilo, da li neko misli da će Evropa biti što je bila, da će Evropska unija biti što je bila, da će Nemačka, koja nema, od čega će da živi nemačka industrija, kome će da prodaje svoje proizvode? 100 milijardi, 100 milijardi, čekaj, polako do Kine, 100 milijardi za oružje, ko će da pravi to oružje? Oni nema industriju koja će praviti oružje. Znači, 100 milijarde će da pokloni Amerikancima, da vuče tu neko oružje. Neće postojati ovo što je bilo. Svet će biti drugačiji. Neće njima biti do Srbije. Ako nema ruskog gasa, ako se odreknu ruskog gasa, kako će da funkcionišu? Evropa ovakva... Za sad Nemačka se nije odrekla. Pa za sad nije, ali... Pazi, to je jedinstvo. To je jedinstvo Evrope.
već puca. Mađarska neće, Nemačka neće, Bugarska neće. Kao Bela Lala je Orban. Ali neće, danas kaže da neće. I Poljaci su rekao da neće. Višegradska grupa. Niti šalje oružje, samo polako. Niti šalje oružje, niti će da uvodi sankcije za energetiku, niti će, ne znam tamo šta treće, novac da šalje. Dakle, ni vojnike. Znači, polako se izdvaju, misle na svoj interes. I još jedna stvar. Kad govorimo o NATO, ja se ponekad pitam, ovo stvarno može da eskalira, može da se nađe neko, postoje slučajni ratovi. Kome, gde je ta država NATO? Ko je njen glavni grad? Koga će da gađa Rusija ako nju neko napadne iz NATO? Znaju li te države da su one mete? NATO je abstrakcija. Meta će da bude ona zemlja iz koje lete rakete. Zato Amerikanci sada... I zato što Amerikanci su daleko, naravno, šalju u Evropu. Šalju u Evropu. I onda će rakete da pade... Pa dobrodošli u 89. Tako je. Rakete će da padaju na Poljsku, na Rumuniju, na one koji sa čijih terena... Pa i odatle će ići rakete. Pa ići će, nije bitno, ali će ti ljudi da ginu, a mislim da nisu baš spremni. I tamo će da ginu. Ja mislim isto da to treba imati u vidu. Ali oni drugi su spremni da ginu nego Evropljani. Ja mislim da niko ne treba da gine. Mi smo sada, to je lepo biti idealista. Vreme je napravio listu neprijatelja, tu su Crna Gora, Hrvatska, Makedonija, Albanija. Ali ne i Srbija i Bosna i Hercegovina, i to je isključivo zbog Republike Srpske. Malo pre kad sam pomenuo Četvrti Rajh, evo ti znaš, koga sam citirao? To nisu moje reči. Borisa Johnsona. Koji je rekao da je Evropska unija Četvrti Rajh. Ali evo ga sad kako je u paketu i izašao iz Evropske unije. Izašao iz Evropske unije. Izašao iz Evropske unije, ali se pridružio. I on, to su njegove reči da je Evropska unija Četvrti Rajh. Znači, druga stvar, mi ne bi imali uopšte ovaj problem da se NATO lepo samo raspustio kao Varšavski pakt, što je uradio. Pa bio je nestao. Da nije NATO bombardovao za 50. godinu, NATO je bio dobio svakog osoba. Ovo mu je dalo, produžilo svrhu postojanja. Ne ovo. Srbija i Rusija su rasturanje Jugoslavije. Rasturanje Jugoslavije je... Ukrajinska kriza ga je digla skroz. Vi znate da je, šta je govorio Macron, da je NATO polumrtav i sada je živ nego i... Gledajte, ja sam 100 puta citirao upozorenja i američkih starih državnika koji su bili veliki hladnoratovski ratnici, antisovjeti, antikomunisti, koji su upozoravali protiv širenja NATO-a. Svi su upozoravali na to koji je bio neko ime i to se desilo. Zašto NATO postoji? Krim bi sad, iako nepravedno bio u sastavu Ukrajine, da NATO se samo raspustio kao i Varšavski pakt, mi bi imali mir u Evropi. E, o tome se radi. NATO je glavni uzrok svega ovoga što se sad dešava, uključujući i Ukrajinu. Znači, vi ste potpuno izvrgli ruglu celu povelju Ujedinjenih nacija. Kad vi pravite pučeve u zemlji preko obojenih revolucija i onda kažete, a, mi smo za nepovredivost granica. Znači, čekajte, pa nije niko blesav. Kao što su povredili naše granice, kao što su napali Sadama pod lažnim optužbama, kao što slušaju Afganistan bez dokaza da je Osama Bin Laden organizovao 11. septembar, kao što su svrgli Gaddafija, pa je Hillary Clinton se irila dok... Pa su pobednice na Gaddafiju ubili američkog ambasadora. Pa još neko je pre njih ulazio u Afganistan 79. pa se nije dobro proveo Sovjetski savez. To je Afganistan kao posebna... A je to demantuje ovu priču? A je to demantuje ovu priču? Ne, to dokazuje da su svi hteli Afganistan. Prvo Sovjetski savez, pa Sjedinjene Američke Države, pa da nisu uspeli. I da je to zemlja kojom se ne može... Tako upravljati okupatorski. To je bio hladni rat. A pa sad, bio hladni rat. Intervencija u Afganistanu je bila uvod u propast komunizma i Sovjetskog saveza. Tako je. Kad su se vraćali vojnici u limenim kovčezima, limeni dečaci. Kao što je i Černobil, eksplozija, bila uvod u raspad Sovjetskog saveza. Da li postoji stvarno strah od nuklearne katastrofe? Evo, videli smo da li su Ukrajinci, da li su Rusi pogodili ove administrativne prostorije, knjigovodstvo, srećom, od najveće nuklearke u Evropi, Zaporožje, moguće da će neko pogoditi i da će to biti stvarno katastrofa. Samo da ti kažem šta je u suštini. Nije bitno ko je pogodio. Bitno je da je ta elektrana, nuklearna elektrana, toliko ojačana da kažu da avion padne na nju, ne bi oštetio. Dakle, ona naravno čuvaju je, Rusi čuvaju sva ta postrojenja, oni su ih opkolili, čuvaju i ne daju da im se to
da se bilo šta tamo desi, ali one su prilično dobro obezbeđene. Posle Černobila... E sad ima plan Putina da uzme 4 nuklearke, 15 reaktora, da je to najvažniji strateški... Ne treba on ništa da uzme, on mora to da zaštiti. Ne, da ne bude to oko toga. Naravno, naravno, jer to mora da se zaštiti. Kad ljudi pričaju da Rusi gađaju u te nuklearke, pa to Rusi su tu, neće oni da gađaju, da sebi stvaraju nesreću. To može samo neki ludak da gađa. Samo ludak može da gađa. Osto mi znamo ko je jedini upotrebio nuklearno oružje u istoriji. Amerikanci, u Japanu, niko drugi. I to posle rata. Tako je, kad nisu morali. Radi se to iz nekog drugog razloga. Svi prilično laki na okidaču, odnosno na spremnosti da pričaju o tome. Zelenski, Putin je rekao da će uzvratiti svojim neprijateljima tako jako, nešto što nikad u istoriji nisu doživeo. Kako si to shvatila? Kakvu tu pretnju? Nuklearnu pretnju, šta drugo. Pa će uzvratiti njemu i mi odosmo. To znači ne treba niko da se meša. Pa niko ne treba da preti. Pre svega to je ono last resort u svakoj teoriji. U novembru mesecu je javno Putin rekao da NATO leti sve bliže ruskim granicama, duž ruskih granica. To je novembar prošle godine. NATO je na ruskim granicama, izvinite. Pet zemalja. Samo trenutak. Duž ruskog vazdušnog prostora oni simuliraju napade nuklearne na Rusiju. Simuliraju iz aviona opremljenih nuklearnim oružjem napade na Rusiju. Šta je to? Šta je to? To su provokacije. A šta je to kad imate 4 međunarodna ugovora o upravo o nuklearnom oružju i razoružanju i kad važi sada samo jedan? Pa ko je izašao iz tih ugovora? Samo jedan važi. Tako da, rizik od toga svega da će se desiti je mnogo veći. Kad imate samo jedan sporazum. A ko je izašao iz tih sporazuma? Nisu Rusi našli? Evo ljubljeni Trump, na primjer. Ko ljubi Trumpa? Ja u životu nisam rekla lepu reč o Trumpu. Ja nikad nisam mislila da je dobro. Ali taj koji je sarađivo... To je manje zlo. To manje zlo se izvuklo iz toga. Ko je prvi sporazum strateških sporazuma? A koji je poslednji? Ne. Iz kog je Trump izašao? Izveo Ameriku 2019. Iz kog je prvo izađeno? Izašli su. Dobro. To je bio sporazum o zabrani antibalističkih raketa, antibalističke odbrane 2001. godine. George Bush mlađi. Tad. To je počelo da narušava nuklearnu ravnotežu. Zato što ako vi postavljate protivraketnu odbranu, vi onda terate drugu stranu da ulazi u trku na oružanju, da bi pravili nove rakete koje mogu da zaobiđu protivraketnu odbranu. To je bio prvi korak. Rusi su upozoravali da se to ne radi. Kad je to urađeno, tad je već počelo uništavanje te nuklearne ravnoteže koja je teškom mukom uspostavljena tokom hladnog rata. E, onda je krenula jedna po jedna stvar. Čekajte, Trump, za koga vi tvrdite da je on sad predsjednik, on ne bi od Rusije pravio neprijatelja. Kao što je pričao da je Angela Merkel, ne bi ni on. Ne bi ništa od ovoga svega bilo. On je 2019. povukao Sjedinjene Američke Države iz tog sporazuma. Sve je porušio. Sve je porušio. Iz kratkog i srednjeg dometa. Tako je. Tu je ostao još jedan, znači, fragilni sporazum koji... Ali opet sa američke strane, ali tako? Koji postoji... Opet sa američke strane. Ali sa Trumpove strane. Ne, s Trumpove strane, gledajte ovako. Vi ste očekivali da će Trump da preokrene sve, da će sve drugačije da bude, pa mislim, tim potezom... Gledajte, to mu je bilo obećanje. To mu je u kampanji to govorio. I nije još ni ušao u Belu kuću, on je proglašen za ruskog agenta, špijuna, manđurijskog kandidata i tako dalje. On je bukvalno primoran da bi opstao kao predsjednik, da ne bi ubili. On je morao da okrene retoriku. Probao je sve do 2018. godine, kad je bio onaj summit u Helsinkiju. To je prošlo jako dobro, ako se ljudi sećaju. Atmosfera je bila odlična. Kako je povika došla na njega posle toga? Pa još je New York Times kao procurilo iz Bele kuće. Oni su jako zabrinuti zato što je Trump rekao da on hoće da se povuče iz NATO-a. Rekao da hoće da povuče Ameriku iz NATO-a 2018. godine. Onda su grunuli jedan impeachment, drugi impeachment. Ja njega ne pravdam. Ali ja mislim da bi on bio mrtav, da on nije odjednom počeo da se pretvara ono u žestoko kao antirusa i tako dalje. Ali opet nije započeo ni jedan rat.
prvi predsjednik posle Eisenhowera američki koji nije započeo ni jedan rat nigde. Probao je da povuče vojsku iz Sirije. Šta se desilo? Napad pod lažnom zastavom, kao opet Asad napada sobstveni narod, ne možemo da povučemo vojsku i tako dalje. Svaki put kad je pokušao da povuče vojsku, teo da povuče vojsku iz Afganistana, povika na njega. Znači, jednostavno, Trump je ovo sve radio defanzivno. To je moje opravdanje za njega tad. Ali to dokazuje da u Americi ne vladaju predsjednici, ni Biden koji ne zna ni gde ratuje, ni s kim ratuje, ni kako se zove, ni Trump tu. U Americi vlada neko drugi. Sa Irancima. U Rusiji vlada samo predsjednik. A u Rusiji vlada predsjednik i to je sreća. I to je sreća. E, Suzan, možemo mi da ostanemo van ove priče? Kako? E, sad, da vidim, ajde. Kako? Možemo da ostanemo tako što imamo od početka do kraja principijelni stav. To je naša brana. Da poštujemo teritorijalni integritet, suverenitet svih zemalja. Tražimo da se to poštuje i u slučaju Srbije. Mi više od ovoga ne možemo. Osudili smo i napad i agresiju na Ukrajinu i to je to što mi možemo da uradimo. Ono što ne možemo da uradimo je da se ti efekti pre svega ekonomski prelivaju ovdje. Jer mi smo prevashodno vezani za Evropu, za Evropsku uniju, 70% evo, naše prete, trgovine, da će povući strane investicije. Da, sve je to vezano za evo vidimo na sto predsjednika dolaze zahtjevi, kaže obezbedite nam neki drugi gas da nije ruski. Kažu nemačke investicije. Poneste sa sobom. Kaže dajte nam neku... To se zove perspektiva. Hvala najlepše. Evo neku naftu a da nije Ruska. Ovaj kaže, pa to oni vade po Vojvodini. Ali Rusi vade, ne mogu. Mislim da su izvadili iz Vojvodine sve, i naftu i gas. Mi domaćih rezervi više nemamo, ali to ne znači da u nekoj perspektivi će doći do te čuvene diversifikacije. Pa kad dođe do 5000 dolara cena, onda će moći da kupujemo američki tečni gas. Jeftinije za 4,5. Da. Onda će biti LNG jeftinije. Moram da prekidem, ne vredi, to mi je opis u posla.